Mihajlo Perović nam dolazi iz Smedereva, ima 20 godina, u timu je Aleksandra Milića, Milija, Nije život jedna žena, prva pesma Miroslava Ilića, podršku i navijenje u sobi emocija, daju dva brata, jedan rođeni, drugi od strica. Dobrodošli. Bolje znaš, bolje znaš. E, da vidimo šta je mlađeni Mihajlo, 20 godina on ima, tako? Je spremio sa Milijem i ovu pesmu Miroslav Ilić. Kad naslonim na dlanove glavu i razmišljam o ženi tom, ja dočekam da ko zoru plavu, neću više da mislim o njoj. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je na trag suze moje. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je na trag suze moje. On meni liči na nekog fudbalera. Pa, bavio si kao mali bijegoman. Ne, ne mislim kako je građen i kakve noge ima, nego liko me podseća na fudbalera. Ima veliku glavu. Ne znam da ima veliku glavu, ali liko me podseća na nekog. A ne mogu se, ja sam skupio sličice nekada, ono. Ronaldo. Te... A možda je Ronaldo otkaz. Nije život jedna žena, što si glavo zamišljena, i od života ostalo je na trak suze moje. Život jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je na trak suze moje. Hvala Mihajlo. Iz Smedereva odlazimo za Suboticu. Ivana Dulić nam dolazi. Ona je u sadu, evo, u ovom šestom krugu. Ovde je Ivanin prijatelj koji je dao podršku, njoj je dobrodošli. Bolje sam našao. Kraljica tuge, Vesna Zmijanac, prva pesma. Ispred mene noćas nikog nema, iza mene tvoja uspomena. Mentorka zadovoljna? Da, da. Ona aplaudira, vežbala se njom, pripremala. Baš jesu. Šta se? Baš jesu. Jesu, baš se ona radila, jel? Pričala ti Ivana na sve, jel? Da, da. Suze moje, moje verne sluge, ja sam noćas kraljica. Ivana, idemo dalje, ponovo Smederevo, ponovo Mihajlo. Ja sam dečko, čuj me mala. Radiša Rošević. Doduše Radiša Kragujevac, Mihajlo Smederevo. A gde je ta mala što on peva? Tu je. Ja sam dečko, čuj me mala. Ja sam dečko, čuj garava. Ja sam dečko, rodom Šumadina, cuvajke jedina. Ja sam dečko rodom Šumadina, cu majke jedinac.
Nije dinac ima da... Ima. A ovo je brat iz Zenice, da? Da, da, da. Da, dobro. Nije, liči me na nekog fudbalera, ali ne mogu se setim koji je. Ja sam dečko, čuj me mala, ja sam dečko, čuj garava, ja sam dečko, rodom od Topole, sve me cure vole. Ja sam dečko, rodom od Topole, sve me cure vole. Evo, Violeta i Dragan su podržali njegovo pevanje sa poglasom. Prepoznali talent. Je to u pitanju? Uvijek čovjek nešto novo sazna. Ja bi dao, čuj me mala, ja bi dao, čuj garava, ja bih dao harmoniku svoju za lepotu tvoju. Ja bih dao harmoniku svoju za lepotu. Sa tri, Marija je dodala još jedan. Ivana Dulić je u timu kod Cece. Pa je nekako valjda sa njom i dogovorila da peva baš njenu pesmu. Ja, volim njene pesme. Baš to, i ja. Izvodi, znamo da Ivana nastupa inače, ali tako, da. Ono? Poziv je u pitanju Cecina pesma. Drugo njeno izdanje. U ovom gradu ti si zver i ne znam što se noći te. U srcu alarm je oglasio. Da kaže stani, ne idi tu gde si poveo me. I za mnom svetla odmah ugasio. Te usne što pritisle su moje, bile su ko dugme za samo uništenje. I ljubila sam ludo ko da mi je poslednje. Bio si poziv je samo sreća lošija kad treba da vratiš je, a tek si se dočepo nje. Daj mi se poziv sad o glavu obija, ja sam luđa, luđa što sam starija i posle tebe ni sa kim ja ne mogu da spavam. Marija je dala, pokazala je vizualno ritam da prati, da oni sugerišu. Sad ja ne znam, je ti Ivana rekla posle nastupa, gleda ona u žiri, eventualno? Pa gleda. Bio si poziv koji se ne odbija od nesreće je, samo sreća lošija kad treba da vratiš je, a tek si se doće po nje. Se poziv sad o glavu obija, ja sam luđa, luđa što sam starija i posle tebe ni sa kim ja ne mogu da spavam. Evo, 5-4, 5-6, 6-6! Čestitamo, 6-6! Dakle, ovo se izgleda svima u studiju. Bravo, bravo, dopalo bravo. I žiriju i publici. Zato je ovako sjajna energija i zato je rezultiralo tako velikim brojem glasova. Dakle, pevali su na Mihajlo Perović iz Smedereva i Ivana Dulić iz Subotice. Evo, svi su na sceni, čestitaju, pozdravljaju se, jer zaista ovo je razlog za slavlje. Bravo. Ali znamo šta nam tih 6-6 i donose. Da će žiri morati da ugasi svoje tastere. Još jedno ljubljenje. I još jednom da glasa. Dobro, ugasite žiri. Još jedno ljubljenje. Tastere. Eno ljubljenje. Dobro. Pazite. Donosiš eno ljubljenje. Mihajlo ili Ivana. Da. Eno glasamo ljubljenje. Dosta, Đole. Še eno ljubljenje nam donosi sljedeće glasanje. Še jedno ljubljenje s mentorio in kandidatio. Na čemu si ti noće zbriš? Šta je s tobom? S mentorio ili s mentorio? Hoće publika još malo da čuje tebe. A, kaj pa nejasno? Kaj pa nejasno? Zakaj se mentori ljubljajo s kandidatio na še šest?
In se ljubljajo na priglasovanju. Dobro, glasamo, pazite, idemo, 3, 4, sad. Mihajlo, Mihajlo, 4-2. Dakle, ovo je zaista bilo neizvesno do posljednjeg trenutka. Bravo, Mihajlo, čestitamo ti. Ljubljenje. Na direktnom prolasku, sjajno, svaka čast, mili, čestitamo. Ljubljenje. Nesmo se ljubili, neće da... Dobro, tiho, molim vas. Da je žensko, da bi se ljubili. Idemo, krećemo od Ane. Ana, dala si prednost jedinici. Samo tu mi kažite zašto ste dali prednost. Eto, to je to. Pa bio mi je nekako bolji, konkretniji. Konkretniji, dobro. Da. Dobro, dovoljno, nema šta. Boske? Upavljice. Ma ja, ma dečko si Smedereva, bre, pa ima da bude lepo sve. A i harmonika je bila ta. Dobro, Maro? Kandidat broj 1 je pevao odlično večeras. I rekla bih da je konačno pronađen, kada je u pitanju... odabir pesama, ali moram samo da pohvalim i kandidatkinju broj 2 koja večeras peva bolje nego u prethodna dva kruga. Tako je. Hvala puno. Ja bih rekao da je pevala možda i najbolje od početka. Možda i najbolje od početka, da. A nisi nam dao, nisi nam dao da pohvalimo. Eto baš tako, ja sam htjela da je pohvalim. I ja mislim da je, kandidat bio malo nadmoćniji, s tim što stvarno je primetno bolja kandidatkinja broj 2 u odnosu na sva tvoja dosadašnje pojavljivanja. Mi smo to hteli da kažemo prvi. Pa evo kaži, evo kaži. Sad je kasno. A šta hoćeš da kažeš? Ja hoću i styling da joj pohvalim, divno se obukla, baš lepo. Hvala puno, to je moja Hana zaslužena, Hana Olović. Bravo, Hana. Jeste našto s prvu pesmu, ko da je ne daj, ono, lepo, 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 lepo. I propevala si samo da ti malo poradiš na jednoj stvari, ovo je konstruktivan predlog, malo se još nasmej da ti izađe malo visoki u glas, malo je tmurno. Jeste, malo ti boja. Tmurno je, eto, ništa više, ali najbolje tvoje pojavljivanje. Ali ovo je Smederevac, bre, Smederevac. Đorđe. Pa, pošto sam se upravo s Cecom dogovorio da sam joj specijalan gost u Esenu na koncertu, ja sam glasao za nju. A to je kada? To se zove poltron. To je toliko oslušnost. 14. maj. 14. maj, da. Više ja znam sve napomenu. 14. maj. Dobro, ne imamo snimanje 14. Tiho, Viki. Meni je Ivana bila konstantno dobra i u prvoj i u drugoj pesmi, dok bi za Mihajla rekla da mi se prva pesma nije dopala u tvom izvođenju, bila je malo nevešta, a u drugoj si bio fantastičan. Hvala. Tako da, eto, to je... A dobro, bio je u prvoj. Pa meni se nije dopalo. Mislim, lično, da mu je Mili... Ja sam jako dobro slušala, bio je nevešta. Ma, te nisi pogledala, glavu nisi digla. Pa da, ne znači da je pa ja ne slušam ušima. Ne znači da je uši zapušeš. Ne sedim ja na ušima, Mili. Znam. Čujem, jako. Nemoj me učutkivati, brate, Milorade, šta ti je? Kevu sam saranio odavno, ona mi poslednja vikala čuti. Sad čuti možda mi kaže moja Ana i... I Baja Patak, i niko više. I Đurišićka. I ja. A i Đurišićka. Vidite, da je bilo 3-3, ja bi glasao za. Eto. Ne čujem nju, bre. Dobro, čuti. Šta je nevešta? Šta znači nevešta? Čutite, isključite se. Mili, izvoli. Ne može čovjek da krene da priča. Isključite, imate... Nije život jedna žena, nije uopšte. Alo, bre, živi. Pa jeste me isključili? Pa isključite se. Isključi se sa... Da, bio je nevešta. Isključi ih, deki. Mili. Mihajlo, bravo, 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 idemo pravim putem, ti si stvarno ogroman potencijal i na tebe stvarno možemo kao granda računamo. Ja bih samo zamolio žiri, sve zajedno, Viki, tebe i sve ostale. Stvarno, sad sam obratio pažnju, pošto Snežani nije jasno šta znači nevešta pevati. Celu prvu pesmu niko nije pogledao. Snežana je pričala non-stop nešto o Mariji. Dajte, molim vas... Ja sam gledala u dečka sve vreme, šta ovo? Dajte, molim vas, gledaj, govorim ono što sam video i rekao sam i Saši. Dajte, molim vas, kad izađu, da se skoncentrišemo na njih. Ništa više. Alo, Mili, ja imam uši, brate, nema veze što ja pričam. Da, pričala si celo vreme. Pa nema veze, čuje. Pa ne može to, to nije... A pa može, ja mogu sve. Ne možeš, jer imam suvarenje prema šovu. Evo, ja ću da ti tačno kažem kako je pevao tvoj kandidat, iako sam pričala sa vama. Ako hoćeš da čuješ, da dobiješ disertaciju. E onda tebi na nastupu, kad počne da pevat, nek svi okrenu leđa i nek brbljaju.
Tamo pa da vidiš kako Mili, se to je druga stvar. Kad ti to budeš uradio, a to radiš jako često. Gledaju u vas. Nije, ajde, Snežana, ja svaku kandidata opratim od početka do kraja. To, ovo što se ja tebe pitala nije za javnost, tako da nećemo praviti što? Sada intrigu od toga. Ne intrigu, tako? Nego samo da objasnim što sam tela da kažem. Ovo je pa rekla, molba rekla, od strane, meni s moje strane. Molba samo da nas vide te ljudi kako ih interesujete. Da nas vide te ljudi, dobro. Ti ljudi, ako Ceci, si glup... Tiho. Slažem se da je to možda nepristojno izgleda, ali namera nije bila ta. Mi, deco, sve čujemo. Evo, ja sam najlepše zamolio. Dobro, evo, ja ću da vam kažem. Znači, Miri mi je prišao, rekao mi je to, ja sam vas pogledao, svi šestoro ste gledali nešto u telefone. Ovi pričaju, ovo gledaju. Pa, toliko onda o tome govorio je bio interesantan. Kad idem se od toga uplaši. Ali onda toliko ti govori koliko je bio zanimljiv u toj pesmi. Ne, ne, nego koliko nam je privukao pažnju. Ne, zanimljiv kandidat. Onda u pesmi, svaki ja kandidat dečko, je za mene zanimljiv. Ja mogu da pogledam u telefon na drugoj pesmi kad sam stvorio mišljenje o njemu. Sam si sebi skočio u stomak. Ja sebi nikad ne skačem u stomak. Ja uvek znam tačno šta govorim i uvek sam fair. Sada si potvrdio moje reči. Tako je. Dobro, Ceco, čujem tebe. Ivanice, bila si sjajna večeras, sve o čemu smo pričale i dogovorile se, ti si to apsolutno ispoštovala, jako sam ponosna na tebe, dušo čestitam ti i puno sreće u baražu. Što se tebe tiče, ti znaš da sam ja tvoja podrška, iako nisi moj kandidat, mislim da si sjajan potencijal i mislim da pripadaš ja tu Zvezdegrad. Pod imenom Zvezdegrad. Da, odličan komentar. I drago nam je da ste konačno, Mili, ti pronašli put, to je žiri potvrdio, prema tome tim putem samo napred i hrabro. Relax, sreće, relax. Ivana, prvu je potpevao jako loše. Tako da potrudi se da sve to bude još bolje, ako je moguće. Hvala, dakle, zaista mnogo šestica, sjajni duelisti, očekuje nas takođe još mnogo duelista večeras koji će se boriti za mesto u sedmom krugu, jer oni misle da to i zaslužuju. Večeras će sve biti jasno, jer će upravo to i dokazati.